Dobar dan. Dobar dan. Da budem iskren, ovde smo došli nekim drugim povodom. Međutim, ova atmosfera ovde me fascinirala i naravno nisam odoleo da napravim ovu temu. Ono što me interesuje, to je, video sam tamo jednu grupu, rekli su da su to ovi naši gosti folklornog festivala. Ovde vidim poveću grupu deca koja pliva organizovano zajedno sa vama. Ovde za vas se zagrevaju devojčice sa ovom damom. Šta sve događa ovog prepodneva na zatvorenom bazenu? Živo je? Pa živo je, svakog dana je živo. Mi smo od jutra imali još tri grupe plivača. U malom bazenu su bili početnici, ovde u velikom smo imali još dve grupe. Ovo je sad treća grupa plivača, najstarija. Ovo iza nas, ove devojčice, treniraju sinhrono plivanje. To je program koji je ovog meseca besplatan. Sve u svemu živo je, ima ljudi, popodne je građanstvo, puno je ovde. Dobro, ajmo od njih tamo. Ovo su naši gosti, pa to, kažu da dolaze stalno. Pa naši gosti folklorci, oni su ranije dolazili na kupalište, jer nije bilo bazena, sad dolaze i na zatvorenom bazenu i na kupalište. Pola je tamo, pola je ovde. Ovi ovde plivači treniramo... Koliko ih ima tu? Pa 15-ak smo trenutno. To je jedna grupa sad? To je jedna grupa, da, i nismo kompletni tokom raspusta, znate kako je, neko je na moru, neko je na selu, tako da nismo kompletni, ali klub fantastično funkcioniše. To je plivački klub i koliko? To je plivački klub Sveti Sava. Imamo oko 60-70 članova, ne znam sad tačnu brojku, ali super se radi, 4 trenera, 4 grupe. Oni imaju svoje termine kad dolaze? Da, utorak i četvrtak od 10 su dve grupe poluplivača, da tako kažem, ne plivači od 11, a ovi kao najbolji plivači, četvrta grupa su od 12. U drugim terminima, ko je sve još tu, ko dolaze sve? Imamo vaterpolo klub, ponedeljak, sreda i petak, od 10 i od 12, zavisno od uzrasne kategorije. I to je to što se tiče ronilački klub, takođe ovde ima treninge, međutim oni tokom leta idu na more i ne znam gde još obavljaju svoje aktivnosti. Inače, što se tiče ovih, da tako kažem, slobodnih posetilaca, ovi koji nisu uključeni, kakva je tu situacija sad radi i da, ovaj prostor pa, za sunčanje? Mi pratimo i situaciju i ovde na zatvorenom i na otvorenom bazenu. Ima kupača dosta na zatvorenom, znači više sam ovde, tako da mogu da kažem da je ovde baš puno. Tokom celog dana imamo posetioce, prepodne je malo manje, to je rezervisano više za plivače, međutim već u oko ručka i u popodnevnim časovima bude baš puno dece. Bez obzira što su visoke temperature, ljudi dolaze ovde? Da, dolaze. Pa ovde je prijatno ako je zatvoren prostor. Ventilacija radi, imamo otvorenu ovu terasu za sunčanje. Koja je temperatura vode? 27 stepeni.